Poštovani gledalci, dobro vam veče i dobrodošli. Bližimo se kraju ovog 93. ciklusa, ali pre samog finala koje je kao šlag na torti svakog našeg ciklusa, dolazi borba za treće mesto. Dakle, danas i u naredna dva dana ćemo saznati ko će osvojiti treće mesto u 93. ciklusu. A za upravo treće mesto se bore Milan Grubetić na poziciji plavog takmičara. Dobroveče. Dobroveče. Jeste dobro? Pa dobro, eto, pribilo se večerašnji poraz, tako da, eto, borit ćemo se sad. Uspeli ste? Da, da. Ništa, samo napred. Idemo dalje, je li tako? Naravno. Imate jaku protivnicu. Dobro, vidjet ćemo šta će. Da, i drago mi što je protivnica u ovom slučaju. Da budete džentlmen pa da prepustite treće mesto ili... Ne, ukoliko bude pobedila, to će biti njena zaslužena pobjeda, pošto imam veliki broj dama koji navijaju za mene, tako da moram prosto zbog svojih navijača. A pa blago vama. Izvolite, vi ste naš plavi takmičar, Milane. Već smo pomenuli reči o protivnici na poziciji crvenog takmičara, Aleksandra Stanković. Dobroveče, Aleksandra. Dobroveče. Jeste dobro? Odlično. Jeste li vi preboleli polufinale? Yes. Život je igra. Tako da i to bila igra. Odlično razmišljenje. Kažite mi, imate li vi mnogo navijača kao Milan? Ja, ovo mi je poslednja prilika koju mogu da iskoristim, da pozdravim svoj kolektiv, koleginici i kolege osnovne škole Vasa Pelagić, jer su stvarno izlazili u susret. Učenike? Učenike pogotovo. Pa, ne smemo da ih izostavimo nikako. Dakle, svi oni večeras vas bodre. Večeras, sutra i preko sutra. Ja vam želim mnogo sreće. Hvala. Izvolite, vaša pozicija je crvena. Poštovani prijatelji, možemo početi s prvom igrom, a to je slagalica. Večeras je prvi na potezu Milan, a njegova slova u slagalici su... Stop, stop, stop. N-U-D. Stop, stop, stop. K-I-C. Stop, stop, stop. U-Č-U. Stop, stop, stop. R-U-N. Vreme. I da vidimo ko se bolje snašao u ovoj prvoj slagalici. Milane, šta kažete? Samo pet. Aleksandra? Sedam. Da vas čujemo. Ručkicu. Ručkicu. A to je, nažalost, imenica u padežu. Dakle, mi prihvatamo imenice samo u nominativu, tako da, nažalost, ne možemo prihvatiti vašu reč. Ručni. Ručni. Ručni, pet slova. A naša reč ima 10 slova. Čukun, unuci. Aleksandra, više sreće sada, a i vi birate. Izvolite. Stop. Stop. Slova su OR. Stop. Stop. DE. Stop. Stop. JP. Stop. IT. Stop. VI. Stop. SI. Vreme. Vreme nam je isteklo. Aleksandra ima prednost sada. Imate reč od? Nemam reč. Nemate reč. Reč od 6 slova. Izvolite. Visiti. Visiti.
A naša reč je bila prisvojiti i ima 10 slova. Vreme je za igru Moj broj. Naravno, počinjite vi, Milane, da vidimo vaše brojeve. Stop, stop, stop. 593 je broj koji tražimo. Stop, možete se poslužiti stop, brojevima. 6, 9, 7, 8, 20 i 100. Vreme. Imamo vreme, imamo broj tačan. Imate brojeve? Svaka čast, ovo je bilo... Lako. I više nego brzo. Izvolite. Lako je bilo. 6 puta 100, minus 7. To je to, još 10 poena vama. Mi smo računali na isti način. Idemo na vaš deo igre, neka bude još jedan ovakav broj. Aleksandra, izvolite. Stop. Stop. Broj koji tražimo je 932. Možete koristiti brojeve 8, 4, 2, 1, 20 i 100. Vreme. Vreme je isteklo, sada ćemo vidjeti da li su naši takmičari opet uspeli da dođu do tačnog broja. Aleksandra? 924. Milane? 936. Izvolite, Milane. Ovako, otvorena zagrada, 8 plus 1, zatvorena zagrada, puta 100, plus 20 puta 2 i minus 4. To je to, vama još 10 poena, a mi smo do tačnog broja došli na ovaj način, 100 puta. U zagradi 20 podeljeno sa 2 minus 1, plus 4 puta 8. Vreme je za igru korak po korak, pa da vidimo kome će naši koraci više, odnosno brže pomoći da dođe do tačnog pojma. Prvi je za vas, Milane. Kod Jesenjina se zvala Tanja. Milane? Dalje. Aleksandra? Dalje. Evo drugog. Jadranska je puzavica. Izvolite. Dalje. Šta vi kažete? Dalje. Evo koraka broj 3. Čačanska je šljiva. Milane? Dalje. Aleksandar, vi? Dalje. Evo narednog koraka. Ponekad ima lentu. Šta kaže Milan? Dalje. Aleksandra? Dalje. Evo narednog koraka. Kod Bunjuela ima veze s danom. Milane? Dalje. Aleksandra? Lepotica. Lepotica, taj poen smo tražili, 9 poena za vas, a preostali koraci glase. Kod Diznija je uz zver, u bajci je uspavana. I prelazimo odmah, Aleksandra, na vaš deo igre, lepo vam ide. Evo prvo korak. Ima svoje brojeve. Aleksandra? Niz. Ne, već. Priroda možda. Ne, idemo dalje, ima svoje zgrade. Izvolite, ulica. Ne, već. Dalje. Korak broj 3 glasi, ima veze s vitaminima. Aleksandra kaže...
dalje. Dalje? Dalje kod mene. Milane, takođe dalje. Evo četvrtog. Etimološki ima veze s latinskim glagolom obuhvatiti ili zagrliti. Aleksandra? Dalje. A vi? Niz možda. Nije, idemo dalje. Ima veze s Napoleonom. Je li sad možda lakše, Aleksandra? Ne. Milane? Isto dalje. Ima veze s Edipom, je naš pretposlednji korak. Izvolite. Kompleks. Kompleks, opet dobijate isto poena kao u prvoj igri. I evo, poslednje koraka u psihologiji je poznat onaj niže vrednosti. Evo nas kod četvrte igre, igre Skočko, a krećemo od vaše prve kombinacije. Izvolite mi. Hvala. Karo, karo, zvezda, zvezda. Dva pogođena. Karo, karo, tref, tref. Jedan pogođen. Karo, pik, pik, zvezda. Tri pogođene, ni jedan na mestu. Pik, karo, zvezda, Skočko. Svi su tu, nađite i mesta. Skočko, karo, zvezda, pik. Upravo to je i naša kombinacija, vama naravno poeni. A da vidimo kako će se Aleksandra snaći, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen nije na mesto. Četiri skočka. Jedan pogođen. Tri pika, skočko. Dva pogođena, jedan nije na mesto. Herc, pik, skočko, herc. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Pik zvezda, skočko zvezda. Tri pogođena, ali nam samo još jedan. Zvezda, zvezda. Skočko zvezda. Ovo, nažalost, nije naša kombinacija. Milane, možete li vi da se snađete? 50% šanse su. Pik, karo, skočko zvezda. A naša je? Upravo ta. Dobijete poene, Milane. Došli smo i do igre znanja da vidimo ko će osvojiti više poena u ovoj igri. Prvo pitanje glasi. Koliko prideva u komparativu u srpskom jeziku ima nastavak š? Tačan odgovor je 3. Lepši, lakši i mekši. Idemo na drugo. U kom veku je živao i stvarao Franz Liszt? Šta kaže Aleksandra? 19. Ovo je tačno. Idemo na treće. Koliko prostih brojeva ima u drugoj desetici? Ima ih, Milane? Tako je 4 da ih bude. 4, 11, 13, 17, 19. Vama po N, idemo dalje. Kako se naziva 10. mesec po jevrejskom kalendaru? Ovo zna Aleksandra? Probaću Ijar. Tamuz je tačan odgovor. Evo petog. Johann Georg Mendel je ustanovio periodni sistem pravila nasleđivanja ili pravila kloniranja. Šta kaže Milan? Periodni sistem. Ne već? Pravila nasleđivanja. Pravila nasleđivanja je tačno. Idemo na šesto. Koje godine je u Drugom svetskom ratu vođena bitka u zalivu Leyte? Tačan odgovor je 1944. godine. Pitanje broj 7 glasi. Roman Kutija je delo nemačkog Nobelovca. Gintera Grasa, evo osmog. Koja rasa pasa je Lesi iz filma Lesi se vraća kući? To je? Škotski ovčar. Tačno, idemo na pretposlednje. Koji naziv povezuje veliku evropsku reku i ostrvo Toskanskog arhipelaga? Tačan odgovor je Elba i evo poslednje pitanje za danas. Koje godine je judo postao olimpijski sport? Tačan odgovor je 1964. godine i to se desilo na olimpijadi u Tokiju.
Naši takmičari danas igraju još samo asocijacije. Počinjemo od vas. G1. G1 Srem. Vojvodina. Ne, ko je vaše? G2. Grad. Srem grad. Ruma. Ne, birate vi. G3. Zapad. Možda Mitrovica. Nije. Bira Aleksandra. G4. G4, da. Pogranični. Dalje. Idemo dalje. V1. Munk. Da nije G-šid možda. Jeste. Kolona V, konačno. Dalje. Idemo dalje, Aleksandra. V2. Matis. Od V, slikar. Tako je, slikar, šid, konačno. Šumanović. Jeste. Odlično, Aleksandra, Savo Šumanović je naše konačno rešenje. Dok su rešenje kolone A lađa, rešenje kolone B pijana, rekli smo konačno rešenje, da razložimo, odnosno da objasnimo. Pijana lađa je verovatno najpoznatije delo našeg slikara Save Šumanovića. Sava Šumanović je najveći deo svog života proveo u šidu. Odlično, Aleksandra. Idemo dalje, vi birate. V1. V1, jel' tako? Da. Lav. Pod V, griva. Ne. Ko je vaše? V2. Šah. Lav šah. V figura možda. Ne. V3. Karte. Kralj. Kralj, tako je. A konačno? Sunce. Ne. Birate vi? A1. Ukras. Dalje. Aleksandra? A2. Lice. Pod A, brk. Jeste, brk, kralj, konačno. Možemo i dalje. Dalje. Milane? B1. B1. Blago. B, car možda. Ne. B2. Car, Blago car. Radovan. Radovan, brk, Radovan, kralj, konačno. Zoran Radmilović. Tako je, odlično. Rešenje kolone G je bilo Zaječar. Konačno rešenje Zoran Radmilović. Nagrada Zoranov brk uručuje se najboljem glumcu na danima Zorana Radmilovića u njegovom rodnom Zaječaru. Radovan III i Kralj Ibi uloge su koje su obeležile njegovu pozorišnu karijeru. Da vidimo ko je danas bio bolji. Rekla bih, u poslednjoj igri se Aleksandra izborila za bolje poene, dakle osvojila 87, dok je Milan osvojio 75 poena danas. Svi četvrtfinalisti u 93. ciklusu dobiju zaista divne poklone od Vulkan izdavaštva. Naši takmičari su ih već dobili. Milane, sve vreme ste bili bolji. Šta se desilo u poslednjoj igri? U poslednjoj igri je takmičarka bila bolja i zasluženo napravila preokret. Tako da... Dobro, zaista razlika je svega... 12 poena. 12 poena, da. Hvala. Nije velika. Pa dobro, nije velika. Što kaže, sve je moguće, tako da eto, tek smo u prvoj trećini ove partije. Tako je. Ja vam želim mnogo uspeha sutra. Vi ste sutra naš crveni takmičar, vidimo se. Aleksandra? Gas u poslednjem momentu. Valjda je krenulo. Hoće se nastaviti sutra? Trebalo bi. Dobro, vi ste sutra naš plavi takmičar. Zaista ste bili odlični u asocijacijama. Ja vam želim da se sutra ta energija i to znanje nastavi i u ostalim igrama. Mnogo sreće, Aleksandra. Hvala. Eto, kao što znate, poštovani gledaoci, naši takmičari će se susresti i sutra i preko sutra i na kraju ćemo znati ko je osvojio treće mesto u 93. ciklusu. Slobodno se družite sa nama narednih dana i navijajte.